Ako je doneta rezolucija, a kategorizacija koja se koristi je Međunarodnog suda pravde, koji kaže da je bio genocid, pa šta sad mi, jel ćemo sad otvaramo ponovo to? Međunarodni sud pravde, kao što piše u toj deklaraciji parlamenta, doneo presudu o tome i mi više o tome nema potrebe da pričamo. Da se suočimo sa prošlošću i sa zločinima i sa genocidom koji je počinjen u naše ime, ne treba se toga stideti. Dakle, vrlo jasno smo govorili da je Srebrenica genocid, ali Srebrenica je pitanje koje je takođe vezano za zakon. Država Srbija je priznala Haški tribunal. Da poštujemo zakon. Ako poštujemo zakon, mi moramo poštujemo odluke tribunala. Da ste jedna od retkih stranaka koje događaj u Srebrenici naziva genocidom. Naš parlament 2010. godine, pozivajući se na presudu Međunarodnog suda pravde, upravo doneo rezoluciju kojom obeležava taj datum. Ja bih rekao da se dogodio u Srebrenici genocid zato što se dogodio, zato što je to presuđeno tako od strane suda koji svi mi priznajemo. Da li je genocid, nije genocid, ja ga nazivam genocidom, ne zato što ga ja nazivam, nego što postoji sudske presude. Naš parlament 2010. godine, pozivajući se na presudu Međunarodnog suda pravde, upravo doneo rezoluciju